Dobrodošli na kanal Classic Games. Šta je ovo? To je srebrnjak. Ovo je srebrnjak. Nije. Banana, nije srebrnjak. Ja se ponadao da je srebrnjak. Idem hodam ugledao, rekao idem upali kameru snimiti ako našem srebrnjak, evo. Možda ga prodat pa neki para za rad kad ništa. Ovo izgleda neki ona ispod čepa od vina, ona folija od boce. Ništa od srebrnjaka. Šteta. Eto, dragi gledatelji, možete reći u komentarima da li ste vi ikada nešto, kad ste šetali negdje, našli slučajno neku vrijednost, možda komad zlata, srebra i slično, možda je neki dragi kamen. Znate, ima ljudi koji imaju sreće, pronađu vrijednost neku. To vrijedi novac. Eto, možete reći u komentarima, lajkajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.